Formiranje udruženja poslovnih žena Timočke krajine sprovodi se u okviru projekta Razvoj mreže udruženja poslovnih žena u severoistočnoj Srbiji i javno zagovaranje, koju realizuje Udruženje poslovnih žena Srbije uz finansijsku podršku ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Beogradu. Procenat preduzetnica u Srbiji je nekih 26%, što naravno nije polovina, ali je u principu blizu nekog evropskog proseka. Tako da u tom smislu nismo u nekom zaostatku, ali ono što jeste problem kad su ženski biznisi u pitanju jeste održivost. I jedan od razloga zbog kojeg Udruženje poslovnih žena Srbije radi na podršci osnivanju lokalnih udruženja upravo je da pomogne preduzetnicama da svoj biznis učine održivim. Mi smo osnovane na inicijativu preduzetnica i poslovnih žena iz različitih gradova Timočke krajine. Na ideju se je došlo na sastancima koji smo održavali tokom projekata koje smo imali, koje je organizovala Privredna komora Zaječar, ali eto, srećna okolnost je ta da se naša ideja poklopila sa projektom koji radi Udruženje poslovnih žena Srbije uz donaciju ambasade Sjedinjenih Američkih Država. Na tim sastancima je većina preduzetnica i poslovnih žena istakla da je kao činjenicu to da jedino kroz udruživanje i umrežavanje mi možemo doći do ostvarivanja nekih ciljeva koje želimo, a koje kao jedinke trenutno ne možemo da ostvarimo. Prva aktivnost Udruženja poslovnih žena se ogleda kroz zajednički rad sa grupom žena u severnoj i istočnoj Srbiji. Projekat Razvoj mreže udruženja poslovnih žena u severoistočnoj Srbiji i javno zagovaranje podrazumeva, pored osnivanja udruženja, i 10 sastanaka mesečnih gde će se okupljati preduzetnice, razmenjivati svoje iskustva, govoriti o svojim problemima i gde ćemo se mi truditi da im omogućimo i sve treninge koji njima budu neophodni, takođe da im približimo i dostupne fondove, da im održimo obuke koje će one smatrati da su im potrebne u daljem radu. Ja sam vrlo srećna da budem ovde danas. Radim u Američkoj ambasadi u Beogradu i mislim da rad udruženja je vrlo važan jer žene mogu da budu nosioci ekonomskog razvoja. Podršku ovom projektu pružaju Regionalna privredna komora Zaječar i Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj Zaječar. Vreme trajanja projekta je 10 meseci.